Treba ti nova haljina? Obući ću staru. Nemaš ni cveće. Ubraću Fredije u našoj bašti. Nakon plesa ćeš tražiti večeru. Poneću sendviče. Odustani, Fred. Nećemo ići na ples. Ma hajde, Fred. Koji ćeš još razlog da mi navedeš da ne odemo? A, imam ja svoje razloge. Fred, za tebe je provod kada gledaš kuglanje na televiziji dok ti ja prinosim sendviče. Dugo sam pristajala na to jer znam da su izlasci jako skupi, ali kada možemo da odemo na najluđu zabavu godine i to besplatno, ti nećeš da me vodiš. E pa Fred, mislim da postaješ pustinjak. Još uvijek imam svoje razloge. Taj Fred je ponekad... Zdravo, Fred. Dani, zašto nisi kod kuće i ne gledaš kuglanje? A, nešto sam se zakačio sa Beti. Mala razlika u mišljenjima o odlasku na dobrotvorni ples. I ti, a? A zašto ti nećeš, Barni? Pa, nećeš se smijati, Fred. Vjeruj mi, nije mi do smeha. Ne znam da igram. Svi ostali će tamo igrati, pa će mi biti neprijatno. A zašto ti ne ideš, Fred? Iskreno rečeno, iz istog razloga. Dve leve noge. Nije baš fair prema devojkama. Znam. I osjećam se grozno zbog toga. Trebalo bi nešto da učinimo. Pa, a da naučimo da igramo? Hej, to je ideja, Barni. Misliš? Ali kako da naučimo, Fred? Kao što se uče razne stvari. Iz knjiga, naravno. Vidi, skočit ćeš do biblioteke i uzet ćeš knjigu o plesu. I ja odo gde isteram auto iz garaže da možemo da vežbamo. Ej, moći ćemo da idemo na ples, a da se ne stidimo. Tako je. Ajdemo, drugar. Ej, Fred, stigao sam. Ne tako glasno. Nećemo da devojke saznaju za ovo. Imaš knjigu? Da. Evo je. Škola plesa u slikama. Odlično, Barni. Počet ćemo sa lakšim, na primer sa tangom. Da. Evo, Fred, tango u slikama. Ne izgleda teško, samo treba pratiti šemu. Dobro, idemo. Sigurno si zapamtio korake. A da, lako je. Ti vodi, Fred. Dobro, tango. Idemo. Dobro pratiš, Barni. Hvala, Fred. Barni, Da, Fred. ilazi sa mojih nogu. Ali ovako te lakše pratim, Fred. To nije pravi način. Ilazi i zapamti. Tango je zanosan, senzualan, nežan. Vežbajmo kako treba. Dobro, Fred. Sad je dobro, senzualno, nežno, zanosno. A, dosta smo vežbali osnovne korake, Barni. Ajde da probamo zahvate. Spreman? Da. Čekaj! Stani, čekaj! Fred, pusti me! A kakav ti je to korak? To nije korak, ukočio sam se! O, ne vridi, Barni, sredit ću ja to. Ne, Fred, ne prilazi, nemoj! Pa daj, Barni, ne budi zet, sredit ću ja to. Ma prestani, hoćeš. Opusti se, Barni, samo mirno. Fred? Barni! Šta to radite vas dvojica? Vežbamo neke rvačke zahvate. Rvačke zahvate? Naravno, zar ne, Barni? Da, na primjer ovakve. Ovo se zove prijateljev let. Mislim da su muškarci dečaci koji nikada ne odrastu. Ako ovako nastave, neće nikada ni ostariti.